I pozdrav ljudi, evo opet Clash of Clans. Sad će war biti gotov, čekamo te zadnje sekunde. I evo krajnjeg rezultata, 32. Gotovi, skroz smo ih. Evo vidite, svi napali, evo, Solo ja napadalo. Evo 19 do 20 napada, korištenih i 30. Sve. I evo ga, war je gotov, dobili smo evo XP 130 od 130, sve smo ih. Dobro, ovaj bonus nije mi baš neš pun. Malo sam ga dobio, ali sam napao slabe, evo uzeo ga. I sad će mi za 45 minuta još biti kanon gotov. I ovo dva, i onda imam sve na maks. Sada evo traže ovi u klanu da startam war. Pa da vidimo kako ćemo koliki van. Tako. Bog. Luka isto, sad za ovog ne znam, a neće biti. Dosta ih je tu, ali neću ih staviti. Sada mi se ne poklapa. Morao bi staviti ovako, ali neću. Kog? Od njega. Šta znam još jedan. A nek bude... Vidite sad ovaj starto. Sad svi hoće taj war. Ajde dobrijem brž sad ovo. Da ovo sad ću staviti ovako, nek bude. Emil, Jovan, Kizo. Ne znam. Ajde nek bude ovaj lik. Eto. Valjda će svi napad, sad ne znam. Malo sam se žurio, jel? Adam hoće da startam. Evo Ivan prvi, ja drugi, Lamik treći, Man četvrti, Drpatak peti, Aaron King šesti, Paco sedmi, Sova 8, 9, 10, eto. Video ovdje mi konekcija. Da ne namika, pa kog? Stavimo onda Kloki kog. Onda njega van. Luka. Daniel Titan, Kizo,
Ne znam sad kog da više izbacim. Kad svi očuvar neki neće. A evo tako. Eto. 10 na 10 nek bude sad. Evo. Nek onda tako bude. Sad će ovo svi biti sretni. Ne sad sve stavljati u orjel. Znam da neće svi napast. Sad sam ovog zaboravio više. Ma. Ivor. Ne znam više ko će, ko neće. Onda ovaj s ovaj mi bude. Evo. Sad su vas dobro. Sova, evo. Gotovo. Dobro da bi samo vizor te vidite. Neko requesta da doniram. Što napisat? Evo. Dobro sad. To je isto to. A mora 7 minuta čekat. Evo novi nam igrač došao. Man. Dobro, u idućem klipu, ne znam, mislio sam ocjenjivat baze. Pa eto, u idućem klipu sam mislio da to što sam rekao da ocjenjivam bazu ovako, listam i ocjenim iz klana baze. Tim friendovima iz klana. To i tako. To sam mislio taj jedan klip cijeli raditi. Ocjenjivat bazu je možda nešto da vidite nadogradim i tako. Eto. To bi bilo to. Sad da još napišem. Da zna i on. Dobro, mogu i pisat na mailu ili ne znam neki. Eto, ljudi, ja sam isto počeo snimat za one koji ne znaju u klanu. Eto, jedan kratki mail. Kažu ovaj da neće prvog. Da idemo mi sad to malo taj var.
Vidimo šta će Ivan to srediti. Da, ne znam li ću uspjeti. Dosta je jaka. Već su donirali kod prije. Vidite, već ima 4%. Ovaj ne posto trupe. Ja da vidim koliko bi mogao. Ja sam drugi. Dobro. Da idemo od drugog. Tu ih ima 4. A više. To je 100. Već vidim. Da. Tu su mu air, napašću opet sa zmajevima. Mislio sam jedan napad sa ovim trupama koje idu po podu, koje nisu protiv aira. Ali ovog ću isto sa zmajevima napasti, jel vidim da mu nisu air unutra. Vani su mu, sam postavim tu malo. Pa da, to ću sa zmajevima na trećeg. Isto jedan slab air, šta ja znam. Ovog bi isto moguće zmajevima, ili da ne znam napadnem onako. Možete vi napisati ako će nekog gledati tad moj klip, sad nije baš, ne gledaju, jer ne zna niko. Ne znam sad, vidjet ću još, ali ću sa zmajevima po zraku ili da to sa pekama možda ili tako nešto. No vidjet ću uglavnom, eto. Evo došao man. Eto isto vodu. Oni su 5. level klan, malo jači. Ali dobro, mi smo aktivni, napadamo, pa bi trebali to dobiti. Okej. Dobro. I pozdrav, znači ako želite subscribe-ajte, lajkajte, komentirajte šta da radim, bla bla, već sam rekao u prošlom klipu. No i to bi bilo to. I šerajte ako želite. Pozdrav.